Da. Da li si poljubio Ivonu dok je spavala? Ne. Pravi to da reci Ivoni da može da očepi uši. Može da očepi. Kako si slavan. Što? Da, brate. Ivona, dokle god si u sumnji, seti se bajke Uspavana lepotica. Ne, ali to stvarno nema pravo da radi. To je protivno svim mogućim pravilima, pa čak i pravilima velikog brata. To je... Jeste, jezite, nemaš pravo ti... Pa to može da bude... Pročitaj mi da piše to, da ne smijem da poljubim nikom. Ivona, ne piše tako. Od ranije znamo da si sklona da izmišljaš pravila u kući velikog brata. Ne znam šta vam ne piše. Ukoliko te je Branislav poljubio na manje od 30 sekundi, onda je to u redu. Eto, brate, znači 29 može, dobro, brate. Da znam. Ne, Branislav više definitivno neće spavati u našem krevetu. U našem? Mene, mene ti brate, ni Darka. Brate, ja kažem da hoću. Ja kažem da neće, zato što iskorišćavate neke... Ali stvarno nemaš pravo to da radiš, najzbiljnije ti kažem, pa nemaš. Pa šta sam ja rekao, da sam uradio to? Ne, ali ja ti kažem, ali ako ti o tome razmišljaš i ako je to tvoja neka žena, ne smeš to da radiš. Pa ti si mi rekao. Ti si moj prijatelj, čao.